Verbalisti. Moja jezička mreža. Imam poslovni predlog. Da čujem. Da štitimo vas, bolesnike! Čekaj, ti si išao kod te životinje. Razgovarao sam sa Biserkom. Stvarno me toliko voliš. Ništa ne obećavam, ali probat ću da napravim ekipu van Beograda. E, oči te! Štime me, pičku, mati! Gde ćeš me? Alo, bre, si normalan! Ostavi to! Majstore, stani, stani, molite, brate! Ostala samo ova soba, ali krevet je king size. Ne znam da li smo napravili film za Nalek, kako kaže ova reklama, ali da smo ga napravili na guzove, kako kaže Nikola Kojo, to je sigurno tačno. I zaista je bilo jako teško. Reći ću kratko, ja sam ovaj scenarij počeo pišem još 2004. godine. I nekako se sve složilo, imao sam tu priču, nisam bio siguran kako da je formulišem. Tek negde 2008. sam našao pravi pristup, to je ovaj koji ste gledali. Nemam mnogo da kažem, kao i uvijek što nisam da ovo govorim, jel da? Mislim da sam sve rekao u ta dva intervjua, posle jedno desete godina, posle da bi bila čast da igram ovom filmu koji, mislim, se pred svega bori za ljudska prava, pa posle tek ono sve što mu se spočitava. Jako sam ponosan na sve svoje kolege, sarađivali smo božanstveno, dopunjavali smo se, pomagali jednim drugima i uživali smo ovdje. Moram kažem da sam jako sretna što sam deo ekipe i filma čije misija toliko plemenita, jedna misija koja zagovara pomirenje, ljubav i ostale časne vrline, tako da kažem. Zaista fantastično napisana uloga čoveka koji negde promeni svoje mišljenje o nekom stereotipu koji vlada i mislim da je to najveća vrednost. Kad glumac dobije ulogu u kojoj mora da opravda promenu i onda to je nešto što je najlepše za igru i mislim da su kod svih uloga koji su imali takav zadatak u ovom filmu potpuno opravdani. Treba sebi da postavimo visoke zadatke, ali ovaj problem je ovde prilično edgy, na granici. Ali mislim da ako u malom procentu ljudi se stvarno desi to saznanje da ne treba na ovu priču gledati na taj način, mislim da smo uspeli. Pa kada sam dobio poziv da igram u ovom filmu, nekako osjećao sam dužnost svoju da nekako u ime moje generacije, svih tih ljudi koji odrastaju sa mnom, stanem iza jedne te priče i da eto kažem da je to moje mišljenje i da mislim da vidio sam ljude koji su se menjali i vidio sam ljude koji se možda nikad neće promeniti, ali dalje postoji neki procenat ljudi koji mogu da se promeni. Moje duboko verovanje je jedan razlog zašto sam u ovom filmu. To je film koji prvi put kad vidite bude vam zbunjujuć, zato što svako verovatno dođe sa nekim gardom, a onda ostane onako potpuno izduvan ko balon, zato što ga nekako ispumpa ono čista emocija, čista dobro ispričana priča ovog filma i to je nekako čini mi se najvažnije. Ne treba praviti nikakve fame ni pre ni oko tog filma. Ovo je nekako, baš te porazi ako dođeš sa nekakvom predrasudama, svako dođe. Ja prvi sam uzeo čitam taj scenario u nekom strahu i zemlju. Za mene je, da kažem, ovo prilično realističan film, pa zato što ja verujem u ljudi. I mislim da čovek može da se promeni, može da promeni svoje stavove, kao što glavni junak Limun to čini. Za one koje ne veruju u to, film može da se doživi kao bajka. Verbalisti. Moja jezička mreža.